Bobi, brate, uvek se isečem kad dolazi kod tebe. Gde si ti krenuo, jel? Gde si ti krenuo? Ne mora čovjek da rizikuje život da bi popio piće u ovoj kafani. Piješ kad ti škodi, Trezan si lud, jebi ga, Bobi. Ajde. Ajde, kuća, ajde. 3, 4, sad! Uvijek me pogodite ujutro. Ej, Bobi, stavi ovo negdje na sigurno, da Toni ne bi palio kafanu. Ne brini, bit će na počasno mesto. Sad idemo. Muzika! Nemoj! A ne. Kako možeš, Bobi, brate? Teški srpski rok. Čuje. Nego, šta pijemo? O, šta pijemo? Šta pijemo? Pa u ovom sastavu 20 godina isto. A šire posmatrano, ja isto još i od majčinog stomaka. Znate vi šta je meni majka govorila? Sine, ja sam pila da bi od tebe stvorila čoveka. Da. Šta je majka? I kad pije, misli na svoju decu. Pa jeste. Strašno. Što ste se uporadili tako da nije neko pandrkno? Pa ti ne znaš? Ne znam. Pa Miki se ženi, čoveče! Kum, jebate! O, izvinite, molim. Slučajno, stvarno slučajno. Izvolite. Zahvaljujem. I drugi put. O, Izvolite. merci, monsieur. Apsolutno. Ljudi, ljubav na prvi pogled, to je to. Baš bi volao da vidim tu profuknjaču. Bobi, Izvini, Viki. moj život tek sad počinje, razumeš? Ima punu torbu kokaina. Ko, Miki? Ona. Moj kum. Znači da je iz fine kuće. Ne ženim se ja zbog miraza, ljudi. A stvarno je iz fine kuće, da znaš. Otac joj je bio i četnik i partizan. Kompletna jedna ličnost, razumeš? U to ime da popijemo, a? Ajmo. Za Olku. Za četnik. I za tad.